Ja sam Vanja. Iz moje se suze rađa smeh. Ne verujete? Evo dokaza. Šta kažete? Živim u kući svih kuća, tačnije u njenom knjigozidu. To zna samo Lazar i još 3000 članova naše biblioteke. Jedini koji to ne zna je dobri policajci Denko, a da bi on poverovao u nešto, potreban je očigledan lavovski dokaz. Srećom, Lazar je u ovom, kao i u svakom drugom poslu, pravi lav. Da biste ušli u knjigozid, morate da prođete pored čuvara vremena. Čuj, čuvara vremena, kao da vreme može nekud da pobegne. Ipak, nikad se ne zna. Ovaj koga sad vidite zove se Lav Lavoljub. On je vlasnik našeg najvećeg blaga. Samo on može da vam ga pokaže. Imate sreće. Danas je dobre volje. To je ćup na čiji površini živi mali smeholjubivi narod. A ćup je prazan i upravo je vredan zbog toga. Praznina je nešto što ne može nikada da se razbije, nešto večno, nešto što možeš da popuniš, na primer, smehom ili večnošću. A za to vreme uživajmo zajedno sa Anom, koja svaki minut između 2 teniska turnira provodi ljuljajući se. Dok njena teniska loptica prosto uživa u danima bez reketa. Uživa i naš nacrtani kućni ljubimac. Slonić, Ponić. Kad bi još samo znao da se sagne, mogao bi da se napije ove nacrtane vode. Evo opet uspavanog čuvara vremena. Treba mu vreme da se razbudi. Srećom, mi imamo uvek budno sunce, jedini sad koji nas neće izneveriti. A tu je i naš novi brbljivac, polaznik studija lepog kazivanja, Marine Panić. Kazivaće vam našu omiljenu pesmu Moše Odalovića, Roditeljica i roditelj. Najpre su se ljubili, još onda 2 reda, ljubili. Izgleda da između našeg i ribljeg sveta nema neke bitne razlike. I tamo i ovde ljubav je uspavan zmaj koji će nas pre ili kasnije pojesti. Ne pojesti, već, izvinjavam se, povesti tamo gde želimo da stignemo. Ovo je neko ko može da se sakrije u bilo kojem delu knjigozida, ali neće. Tako je oduvek ispod svevidećeg sunca. Ko može? Ne može. Kako je dosadan ovaj čuvar vremena. Dobro je što Đorđe Kikod ne obraća pažnju na njega. On može od oblaka ili od drveta da napravi šta poželiš. Zar nije zmaj? Ako niste znali šta se događa kad knjiga spadne na 2 slova, onda pogledajte. Srećom da u našoj kući toga ima jako malo. Evo nas opet ispred knjigozida gde žive sva slova sveta, koje su postojala bilo kad, ima mesta i za nova. Bananica vrši smotru, srećna što neće ni jedna jagodica, makar bila mnogo debela, da se oklizne na nju. Mislim da je vreme za malo pesme i igre. Trebaju nam hobotnica, delfin i sirena. Idemo leva, desna, gore, dole, ops, kako lepo igraju. Oho, evo je i sirena. Sad u vodu, sad na kopnu. Vodu, kopnu, mokru, suvo, mokru. Zar nije božanstveno? Recite mi, ko je bio toliko glasan da probudi morsku nemanu? Idem ja. A neka čuvar vremena vidi šta će da radi kad mu ona pojede vreme. Šta? Ni morsko čudovište nije moglo da ga probudi. I sve videće sunce se umorilo i kuća se zadihala. Vreme je... Mislim da je krajnje vreme da ovaj svet ide da spava. Pazi, neko dolazi. Pa to je dobri duh iz kutije za zvezde naše poznate spisateljice Gordane Timotijević. Jao, kako je lepo. Ako on ne može da probudi čuvara vremena, onda to više niko ne može. A zato su mu potrebne 3 dobre vile, sestrica, ovčice i kraj i
najzad budan. Šta kaže? Nije kraj. Vraćaj sve na početak.